Ja se radujem, ne znam koliko ti kada daš gol, video sam sve, javio sam ti se. Još jedan gol kojim si ti odlučio pobedu, imao si interesantnu sezonu u onom smislu da je bilo i povreda i poziva gore u Skoplje i vraćao si se nazad, ali ipak ovim golom si nekako ponovo vratio osmeh, što je jako bitno za fudbalera tvog kova. Da. Pa dobro, eto, na primjer, pred svega hoću da se zahvalim svima kao klub FK Pirot, svima u upravnom odboru, svim sa igračima, stručnom štaba, šef, isto i vama i publiku i svima, jer sam imao, da kažem, možemo da kažem, skoro odličnu sezonu u FK Pirot i hoću da se zahvalim svima. A evo, prvo polusezono je bilo, znate, reprezentacija, pa taman dajem gol, pa se vraćam, pa dur se vrati pa opet u formu. Dobro si izdržao i psihički, fizički sve ovo, i te povrede, i ti odlasci, i povrat. Dragan ti je dao, ponovo te vratio, ti si mu vratio golom. I ajde da se nadamo da će tvoja karijera nadalje ići uzlaznom putanjom. Ja bih voleo da odigraš još neku sezonu u prvoj ligi ovde, ali bi naravno voleo više da ideš dalje. Pa daj Bože da dam šta više golova, da imam, da idem još gore, da napredim, da imam šta bolje karijera. Ova druga polusezona je počela dobro, pa evo, pa povreda se desila, popauzirao sam, dok se vratim i na kraju se završilo sve dobro, hvala Bogu. I sad nastavim sa treninzima, pa ćemo da vidimo šta Bog da. Golovi su tvoj život. Ja sam sećan kada imam samo golove. Želim ti svako dobro.